Dobrodošli u čarobnu kuhinju. Danas ću pripremiti kanapee. Biće kombinacija sir, pršuta i masline. Pa da krenemo. Sir sam ovako isekla na ove ovako kriške, ploči. I sada ću ih iseći ovako. I sada svaku ovu kockicu presečem u trougao. Pripremila sam pečenicu, masline, zelen, lišće i ove čačkalice od bambusa. I sada ovako od ovog špica idem, pa stavim maslinu da je ovaj presečeni deo prema kraju ide. I onda ovo ovako kao cigujem i naguram sad na koju širinu i evo ovako. Stavim sledeću maslinu, onda sir ovako ovaj ravan deo ide prema maslini. I ovde ide zelen lišće, treba da mi je malo šire pa da zabodem. Čekaj. A može recimo i ova pečenica ovako da se, evo ovako. I onda samo može to i na ove male čačkalice redovne ako ovo nemate. Ja ovo kupim u DM-u. Može ovde da se stavi ako ne volite masline, cherry paradajz ili zelena maslina, ali i cherry paradajz može. Evo da vidite. Vrlo jednostavno, a lepo i dekorativno. Evo pokazat ću kako može i na ove male čačkalice redovne. Isto ovako, iz špica, ali malo tek na kraju ostane. Maslina, nacigujem. I sad još jedan sir. Dekorativnije sa ovim čačkalicama, ali ovako su simpatične. I tako dok ne utrošite sve, lepo izgledaju i dekorativne su. Ako ne volite ništa od dekoracije zelene, ne mora, recimo može evo ovako ovde zelen lišće. Moji kanapei sa pečenicom i sirom su spremni da se probaju. Hvala vam što me gledate. Ako vam se video sviđa, ostavite mi like ili komentar. Preplatite se na kanal besplatno je. I pokušajte ovako nešto da pripremite.